to, mislim da uradimo mnogo i za ministarstvo obrane, i za vojsku Srbije. Pristojnost je, dakle, dame i gospodo, nešto što svi želimo da sami, pa da svakom drugom prostoru koji nam boravimo i koji nam je da toliko, ukoliko želimo da živimo u zemlji koje ne samo da ćemo mi poštovati sve druge i koje se odmeravamo i razbijemo jedno drugima glavu, kako da se reči. Sama činjenica da je još 7. decembra Aleksandar Vučić, premijer, najavio da će smeniti ministra odbrane Bratislava Gašića zbog te prostačke izjave i sledeća činjenica da se 2 meseca kasnije razgovara o njegovom razrešenju ukazuje na neozbiljnost premijerovog obećanja. I sama skupštinska rasprava gde je većina poslanika zapravo hvalila Bratislava Gašića zbog njegovih navodnih uspeha kao ministra odbrane i najmanje govorila o načinu na koji se on obratio novinarki, pokazuje da zapravo ni poslanici kao ni sam premijer nisu baš najbolje shvatili težinu uvrede koje je Gašić uputio novinarki i nisu razumeli da oni kao političari, kao javne ličnosti ne smeju na taj način da se ponašaju. Tako da ja na kraju ovo tumačim samo kao jedan predizborni marketinški potez premijera Vučića. Srbiji ta vrsta nepristojnih podela svakako nije potrebna. I više od toga. I on je na neki način paradigma ove vlade, jer takvih ima još. I pitanje je sad posle izbora da li ćemo mi dobiti nekakav kvalitetniji sastav vlade, sudeći po onome kako je to do sada izgledalo, sumnjam. Najpraktičniji način vođenja politike. Istovremeno daju